Poštovani gledalci, dobar dan. Hristos se rodi. Želim vam divnu 2024. Prvi put se vidimo u ovoj novoj godini i želim vam Božić u radost. Pozvala sam Aleksandru Prijović i rekla sam, ajde Aleksandra da dođeš na Božić. I ona je došla. I ona će vama da čestita ovaj Božić. Hvala Vesna, hvala na pozivu. Ovom prilikom naravno da čestitam Božić, da poželim svima u novoj godini da budu što pozitivniji, srećniji i da se vole, da poštuju svoju porodicu i Hristos se rodi. Bravo. Hvala vam iskreno na pozivu i srećna sam što se posle dugo vremena družimo. Koji ćeš prvo pesmu? Pa, sve po starom. Ja može to? A zadovoljni izborom, ajde. Kažu mi da si srećan, blago tebi. Ožiljak ti nije večan kao meni. Kažu mi da je lepo. Obišli ste pola sveta, a ja još iz ove sobe nisam maknula. Kažu mi čekaš sina, hvala Bogu, a ja živim da preživim koliko mogu. Kažu svašta tamo neki, al tebi još nisu rekli, nema me od trena kad sam tebe taknula. Samo. Hvala. Kad smo se dogovarali za ovaj intervju, ti si me pozvala, sam ja poslala poruku i bila si sa sinom i drugaricom u igraonici. Kako se osoba posle noći sa 30-40 hiljada ljudi, stotine kamera i tako dalje, spusti na nivo, e si najmoj da igraonicu? Ja ne želim da budem u kući i da ne idem u igronicu sa svojim sinom. Tako je. Znači, na prvom mjestu mi je on. A kada su igronice u pitanju, kao i svako dete, on jedva čeka. I šta da kažem, da ide sa babysitorkom, da ide sa bakom, ja da ne idem sa njim. I čekaj, mi sada vratimo igronicu, jer si kao one, kao sve mame koje malo viču, malo brane, malo kažu stani, ne penji se, vrati se. Naravno, sve je klasika. Mama ko mama. Dobro. Poslala si nam neke fotografije iz tvog porodičnog albuma. Čemo da vidimo, režija. Tu sam imala, mislim, ovo je moj treći rođendan. Dobro. Kod bake i deke. Tada su mi roditelji još bili zajedno, vidite da sam sa majkom na fotografiji. I sećam se, jao, tu sam pala sa stolice, ubila sam se. Sećam se da po tome pamtim taj rođendan. Zato što postoji taj snimak gde se igram, skačem na stolici ovde za ovim stolom sa drugaricom. I u jednom trenutku sam tako pala da su svi vrisnuli i to se čuje. Dobre, si inače bila nemirna, nestrašna? Ne, ne. Ne? Ne, nego sam bila vesela, bio mi rođendan i prosto ono dete ko dete. Tako da, moram da kažem da sam tu najviše. Evo, ovo je moja baka. Baka? Moja baka, da. Šta lepa žena. Pa kažu da ličim na nju najviše. Da. Oni su sada, ne znam da li ste ispratili, ali na svakom mom koncertu. I najsrećnije sam zbog toga što su oni tu sa mnom. Što su živi i zdravi, što mogu da isprate sve ovo. Baš na svaki idu. Na svaki. Divna. Mi sednemo u kombi, idemo zajedno. Ja one postavim. Čekaj, ko je sve u kombiju? Samo malo zaustavimo se. Pa moj menadžer, momak, naš prijatelj koji nas vozi, inače na svaki nastup, već 6 godina, Strahinja.
tu bude, opet kažem, pored bake i deke, njih sam spomenula. Baka i deka. Da. Nekada bude mama, mislim, nekada ide svojim kolima, sve zavisi. Ali baka i deka. Ali, da, baka i deka i mojaki i babysitarka, Milena. Divno. Da. Divno. A čekaj, baka i deka, ono brinu i u čemu će da se pojave i sve? Kako ne, mi smo za prvi koncert, nazve smo išle Ušće. Dobro. Pred prvi koncert da vidimo kako će ona da se vuče. I onda smo birale za svaki dan kombinacije. Ja sam pored, ja kažem, pored ovih mojih muka, ne znam više šta ću da obučem. Ali meni, iskreno da kažem, koliko god sam naravno želela i trudila se sa mojim stilistkinjom Tijanom, i koliko god da smo razmišljale kako ja to treba da izgledam na koncertima, šta treba da obučem, meni je ipak najlepše bilo to kada sam ja išla sa njom da kupim. Bila šta će baka da obuče. Nas dve smo otišle u Zaru i kupile smo... Bravo. Kupile smo te kombinacije i ona je toliko bila zadovoljna. Savršena. A zadovoljna tobom? Zadovoljna. Ima i neke kritike? Ne, kažem, zadovoljna kada smo se obukle, pošto oni su ono ljudi skromni. Ja kažem, ajde idemo. Ne, ne, nećemo, ja ću nešto. Kažem, ne, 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 idemo ti ja sad u šoping. Prvi put i ono kad ima veliki koncert. Znači, moramo da odemo u šoping. I otišle smo i, kažem, uživale smo. Taj dan je bio prelep. I, kažem, kada se ona obukla i kada je vidjela, onda je bila onako srećna. Bravo. A reci mi, posle koncerta sa svim zadovoljne ili ima i neke kritike? Baka ili deka? Pa, na primer, mama... Mama ume da kaže, nisam nešto... Da, ona kao pevačica. Naravno, komentariše najviše... pevanje. Pa onda negde ako nisam nešto otpevala savršeno, ima grešaka, adrenalin, trema i tako dalje, dešava se. I onda mislim na svakom sledećem koncertu je to bilo bolje. Ali ona je uglavnom oko toga znala da prokomentariše baka i deka. Pa ja ne znam da li su oni... Ne, oni su... Njima je sve bilo super. Izvini, da li misliš, da li postoji majka na ovome svetu koja može ćerki da prećuti i najmanju grešku? Pa, ja mogu sada da pričam o mojoj majci i znam da ona nema šanse. Znači, nema šanse. Mislim da će svaka majka uvek reći svom detetu što misli da nije dobro za njega. Da. On neka treba neke stvari prećutati. Ja bih volao da je moja neke stvari prećutala, ali uvek mi saopštava to što ne valja i to prvo. Neka meni je draže. Tebi draže? Meni je draže to, da. Nek mi kaže kako god, ali... Voliš. Ali, da, volim, zato što ne može niko da ti bude bolje prijatelj od majke. A kritiku drugih ljudi? Da li volim... Kako podnosiš? Ja, savršeno. Stvarno? Savršeno, da. Ja obožavam kada me neko kritikuje. Obožavam, zato što onda znam šta treba da promenim. I radim na tome. A čekaj, ako neko kritikuje zlonamerno, da bi ti poljuljao samopouzdanje? Pa ja znam od koga ću da saslušam, od koga ne. Sigurna. Pa, uglavnom, znam. Mislim, ja polazim uvijek od sebe, pa onda možda malo više verujem ljudima nego što treba, ali opet kažem, moja namjera uvijek dobra i pozitivna, ako neko nema takvu, njemu na dušu. Zato ja uvijek volim sa svakim da popričam, volim svakom, ja volim da dam savjet i volim da meni neko da savjet, da kada neke ljude koje poznajem, na primjer godinama, ne viđam često, volim da mi kažu iskreno. Mislim, danas će svako reći kada si uspešan, ej, sve ti je super, mnogo si lepa, super ti je frizura. Inače, sad kada je frizura u pitanju, setila sam se bake nekoje, koja je toliko ljuta što sam se ošišala. Znači, ne može da podnese. Ona je samo htjela da imam dugu kosu i kažem, bako, prosto ne... Nemam kosu i ne morala sam da se ošišam. Mnogo mi je bolje. Lepo ti je. Tako da, eto, na primer, u mom slučaju i baka ne može da prećuti ništa. Ovo je na fotografiji? Deka. Deka. Deka, to je isti taj rođak. Mazna. Da, ja sam uvek najviše volala deku koja mi je sve dopuštao. Si bila malo razmažana? Pa kao jedinica, verovatno jesam malo, ali uvek kažu da sam bila jako dobra, da ti sad ja ne znam. Meni majka kaže često da... da, eto, koliko je godina prošlo od kako sam ja bila mala i koliko je dece videla, da se možda nije ni desilo kao da je videla tako jedno dete. Ja sam kao bila stalno mirna, bar tako kaže, mirna, ono, dobra, slušala sam sve. Sve je bilo kako treba. Bravo. Kažem, zato sad sve... To sam htela da čujem. Imamo još fotografija. Zadam da. Jojde da mraz. To. Iskreno... Nisi volala da mraze nešto?
Ne, nego pokušavam da se setim ovog trenutka. Da je to? Ma kako nisam. To je isto, pa mislim da isto kod njih. Evo, ovo isto kod njih. Ovo je, tu sam ja spavala između bake i deke. Ovaj, kada bih došla kod njih i to mi je najdraže bilo ono kad je hladno. Aha. I onda oni uzmu flašu i stave vrelu vodu i onda grebe noge između njih. I tako su spavali. Sada, posle toliko godina, posle 20 i nešto godina, kada odemo Filip, Ak i ja, onda spavamo u tom krevetu i meni ja kad dođem, da, kada legnem u taj krevet, ne znam, tako nekako osjećam neki mir. Divno. Valjda je to ono iz detinjstva. Majke, slušam neki dan u frizerskom salonu, mnogo se nerviraju kad deca hoće da spavaju između roditelja. Jel ti braniš svom sinu da ponekad dođe između vas? Ne, ponekad on spava stalno sa nama. Zato što od prvog dana je Filip želeo da... Pa onda kada je bio beba, mislim, ajde, bio je naravno u krevetu onih prvi par meseci dok nije malo ojačao. I stalno, naravno, kao i svako dete, da dođe, da dođe, da dođe. I mi smo to dozvolili. Sad, da li je to dobro, nije dobro, uopšte neću dolaziti to. Ja znam da meni ništa lepše ne postoji od toga kada legnemo nas troje i kada je on između nas. I kad se prve, kad te probudi. Kad me probudi, jeste da me puno puta me je tako udario u nos, ne znam, raskrvari mi usnu, pa me udari u leđa, vrti se dok spava, prosto je nemiran dok spava. Ali opet, ja sam se navikla i na to. To je ljubav. Gde si ovo, gde si krenula? Ovo je Beli Manastir. Dobro. Da. Frizuru je pravila baka? Nije, ne. Baka i deka su živjeli u, to jest i dalje žive, u Bajši, to je jedno selo pored Bačke Topole. Znate gde je Bačka Topola? Znam gde je Bačka Topola. A ja sam odrasla, mislim odrasla. Sad ja ne znam ni kako da objasnim ljudima. Ovde sam išla u školu. Znači u Belom Manastiru sam živjela sa majkom i dekom. Aha. Njenim ocem. I tu sam išla u školu, u zabavište i tako dalje, ali sam svaki slobodan vikend, svaki, ne znam, praznik, ne znam, rođendan, šta god da je. Kad god sam mogla, ja sam išla isto tako kod tate, bake i deke. Tako da ja ni ne znam, ni ne mogu da kažem gde sam više provela vremena, jer sam bila tu i tamo stalno. I meni je, na primjer, jako drago kada se prisetim trenutaka danas, kada prođem tim putem gde su baka i deka mene vozili, mislim, gde su dolazili po mene, tako mi je taj, to je na granici, nekoliko, mislim, 200-300 metara od granice, pa stanu ono pored puta. I tako skoro svaki vikend, i to je godinama i godinama tako bilo. Mene mama doveze preko granice i onda se mi vozimo do Bajše. Pa onda nazad i tako stalno. I sada kada prođem tim putem, onda zovem baku na kameru, onda plačemo i ona i ja kada se prisetimo. Zaista tako ti neki trenuci da mi je neko, mislim sada kada imam toliko godina i kada sam već nešto i prošla, da mi je neko rekao da ću proći tim putem i da ću plakati, da neću moći da vozim i da ću stati pored puta da dođem sebi. Koliko čovek, što je stariji, nekako više, da kažem, ja, bar kažem po sebi, to sam starija, ja nekako više čeznem za tim detinjstvom. Zaista, koliko god, mislim, meni su svi tu, hvala Bogu, jedino deka, mamin otac, on je preminuo. I kažem, ja uživam u svemu ovome, imam naravno svoju porodicu, supruga, dete, svi su živi, zdravi, hvala Bogu, mama, tata, ali ja kada odem kod baki i deke u selo, da, i kada prođem tim nekim putem kojim sam prolazila sa njima, to za mene ne znam. Mnogo sam emotivno osetljiva i ja stalno, zašto stalno pričam o njima? Jer osjećam i želim da oni sada kada sede kući, kod kuće, i gledaju moje intervjue, želim da znaju
da sam i tekako svesna šta su sve uradili za mene. I znam koliko uživaju u svemu ovome i koliko su srećni kada ja njih pomenem svaki put. Zato ih uvek i pozdravim i ovim putem pozdrav. Hoćemo sad neku baš pesmu koju vole baka i deka. A oni sigurno ova, vole. Ova pesma Sve po starom, koju sam već otpevala, je njihova omiljena. To je njihova omiljena. Omiljena, jeste. A sada... Šta bi mogla sada? Šta ćemo moći? E, ajde dok se smislite, da imamo još fotografija. Ovo je moj tata. To je ta, što je lep. Pa ja više ličim na tatu nego na mamu. Mislim, bar to mama uvek kaže, ništa ne ličiš na mene. Ovo je, ja mislim da je ovo bilo krštenje, ne mogu setiti. Koliko si godine imala kad su se razveli? Tri. Tri? Posle malo. Rođendana. Ti si ne sećaš da... u stvari. Ne. Ne. Ne sećam se. Ali mi ništa nije falilo, moram da kažem. To sam shvatila i prvi put kad smo pravila intervju. Da, nije mi falilo u smislu... Nije mi falilo ljubavi. Jer sam ja bila i tu i tamo stalno, svi su gledali da meni ugode, da meni bude dobro. Tako da, jedino su se dešavali ti trenuci kada su... Kada odem kod nekih drugarica i kada vidim porodicu na okupu, još i ako imaju brata, sestru, ja nemam nikoga, tada mi je onda onako malo teško. To. Ko je bio strožiji? Mama? Pa mama. Mama? Mama, da. Ona je prihvatila ipak odgovornost već. Mama je. Ali moram da kažem da nisam... nisam dobijala batina. Dobro. Nisam bila... Mislim, uvek su nekako moje drugarice u tom... u detinstvu. Ja se izvinjavam. Malo sam prebolesna. Znala sam da čujem onako malo da dobiju to. Ja stvarno nikada nisam. Bravo. Meni je bilo dovoljno, znate šta? Ja sada pokušavam da primenim kao majka. To da... Meni je bilo dovoljno da me ona pogleda. I da malo vikne na mene. Meni je to apsolutno bilo dovoljno. Samo pogleda. Samo pogledik. I zato ja sad kažem, a ki? I pogledam ga. A on odmah ovako stane i nema potrebe. Ništa dalje. Bravo. Sini, ovo je situacija... To je isto u baki i deke. Ovo su njene marame i ja sam se ovako pripremala za svaku emisiju Grand Show. Grand Show petkom, ja mislim da je išao od 8. I ja sam se ovako pripremala. Za emisiju. Ja sam imala nastup. Ja sam imala nastup sa svakim izvođačem kogod izađe. Ja tako koliko god je traje emisija, ja toliko stojim i pevam. I ako su reklame, ja se presvučem i onda nastavim. Pa ti si trenirala već od 3. godine. Ali ajde, kada je... je bajša u pitanju. Ja sećam, na primjer, ovoga, da ste pitali kako je to teklo u Belom manastiru, da li sam tamo imala te probe. Mama ode na nastup. Dobro. Mama se bavi pevanjem, ujaci se bave pevanjem, ali tako? Mama i njena majka. Njena pokojna majka koju nisam ni upoznala, se bavila pevanjem. Bravo. Da, i njen brat je pevao, ali neprofesionalno. Neprofesionalno, aha. I... ode na nastup. Dobro. Ja tada, pošto tada nije bilo ono, mislim, iPadova, telefona, mislim, da nije bilo, sem da uzme svesku i napiše... Svesku i prepišeš tekst. I da napiše tekstove i spisak pesama, mislim, jedino tako. Jeste. I ja onda uzmem i listam. I pesmu tako čitam, učim. Pa stane pred ogledalo, pobučam njene haljine, pa štikle. I sad, možda ona to dugo, pa ne možda, sigurno ona to dugo nije znala, da ja do 5 ujutru imam nastup isto. Znači, ona dolazi kući i ja brzo u krevet. Ti si, da. Jer sam i ja imala... I ona mi kaže, Aleksandra, šta ti je, što si umorna toliko? Ti je bila na tezgu. I sad, jednom, drugi put, treći, pa i ja sam imala nastup isto. Da mi je neko rekao tada da ću sve te pevače, pevačice da upoznam, da mnogo njih dođe na moj koncert, da će doći jednog dana na moj koncert, da me podrži, da će neki od njih biti gosti, eto. Koga si videla od ti koje si volao, da ti je bila fascinacija, možda malo i trema, evo ja stojim ispred ove ili ovog koji je negde...
Pa, obeležio moje detinjstvo, mladost. Jeste, ceca definitivno, mislim, ja... Da. Sećam se kada sam je upoznala prvi put. Mislim, naravno, ako se upoznala, znači prvi put. Sećam se kada sam je upoznala. Dobro. Da sam se tresla, da mi stvarno nije bilo... Da. Imala sam 14 godina, pa i ona se seća tog trenutka, pa smo i pričale na tu temu, rekao, sećate, kada ste ušli kod pokojnog Šabana Šaulića, je bila slava. Ja sećam kada ona ušla, da sam ja utrnula cela. I baš u tom trenutku me prozovu da otpevam nešto. Ja rekao, Bože, moguće sad, baš sad. Ali sam ja ustala, otpevala, iako sam se sva tresla. I sećam se, ona okrene se i namigne mi i ja tek onda. Znači, kako ću sad dalje? I onda sam zaboravila šta sam pevala. Tako da, to su lepe stvari. Lepo je kada imaš priliku da neke uzore upoznaš. Ja sam upoznala u stvari, pa i Brena isto. Brenu kada sam upoznala, sećam se na snimanju Zvezda Granda. Strah me da priđem, ali kad sam došla, bio je žiri, ne mogu setim da li je takmičenje bilo, sad da li je to bila ona emisija, nedeljom, posle, Narod pita. Ne mogu da setim, ali tako na nekoj emisiji sad ne znam kako da je priđem. A normalno je da ćeš pozdraviti. Tako sam ostavila lepu energiju da sam se iste sekunde onako pustila, više nisam imala tu tremu. I ona me nekako... Ona je uvek bila posebna. I kada... Dok se još nisam zabavljala sa Filipom, kada bismo se srele, što se nije naravno često dešavalo, ali uvek je tako bila divna prema meni. I sećam se kada me pozvala da budem gost na koncertu, kad nisam bila tad s Filipom, u Bugarsku smo išli. I bila sam je gost tamo i ona nisam mogla da verujem. Isto sam bila tada dete, 17 godina, 18, ne mogu se setim sad tačno. Sa mnom si na vi, sa većinom ljudi, gde sam te ja susretala, ti si na vi. Da li si prešla na ti, ne znam, sa Brenom, sa Cecom, sa ipak ljudima koji su ti koleginice? Ne. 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 Kada sam imala nekih 9-10 godina, kao i svaka devojčica, želela sam da uradim nokte. Ono kao, pa mama kaže, već ti mala si još, ne možeš da radiš nokte. Ja sam grickala tada nokte. I ona mi kaže... Evo, pošto je pokušala na razne načine, mazala mi ono, znate ono gorko, ne znam, sve je pokušala, nema šanse. I rekla mi je, ako budeš pustila ti noktići malo porastu, evo, ja ću da te odvedem, nije više znala žena kako da reši problem, kaže, ja ću da te odvedem, da uradiš ti nokte, da ti namaže onaj gel. I prođe mesec dana, meni porastu nokti, nisam pojela. I mi odemo kod te njene drugarice. I ja sam u jednom trenutku njoj rekla ti. Aha. Bolje ne pričam šta se desilo. Pričaj šta se desilo, pošto te slušaju mnogo mladi ljudi. To je možda bio jedini put kada sam dobila od majke i hvala je na tome. I hvala je na tome zato što je meni to osnovna kultura. Da... posebno starim od sebe, naravno. Ja i kada vidim i mlađeg nekog, kažem vi, ali za mene je to osnovna kultura i kažem hvala na tome što me tada naučila pameti. Ja sam s tobom na ti, zato što sam mogla da te rodim. Naravno, naravno. I znam te kao dete. I autor sam ove emisije, imam prava sad da kažem, Prijović, mikrofon, pesma. Thank you.
ću ja sebe. Kad sam mogla prsto birati, ja birala sam tebe, ja birala sam tebe. Ako te sutra druge odvedu, sve je u redu, takve ti najbolje pristaju. Pošto je Božić, ja znam da nije koncert, ali Božić je i Balkanskom je i televizija je Blic. Telo, može? Može. Da se ložiš, a na ona jeftina da trošiš. Nije tvoje ono što je tvoje bilo nikada. Nisam ti bila dovoljno loša da bi ti dobra bila. Sto puta s tobom bakao prošla, kidala se živa. Nisam ti bila dovoljno grešna u ove kasne sate. Samo te se pamte, ni lagala, ni varala, a samo te se pamte. Hvala, hvala ti. Ne, ja bih sad rekla kao i vi još, ali ne, plaćaju me da budem novinar, ali ne igračica. Ajmo da pričamo, prvo, imamo jedan privatni snimak, jedna tvoja pesma i ti i Vrena. Da. Ovo smo bili na... Jao, šta je, ne mogu se setim. Da li je bio on rođen da nečiji? Ja tako imam pamćenje kao ribica. Dobro. Napao me leptir. Šta je ovo? Ne, ovo je smrdi buba. Ne vidim. Se bojiš insekata? Ovo smrdi buba. Moljac? Imao mi smrdi buba najviše. Moljac, pazi mi bundu. Jesam ti rekla malo pre da je moljac. Ja sam vidjela leptira. E, znači, ćorava sam pored toga što... Ajdemo iz početka. Idemo ponovo. Ko voli pesmu Zvuk tišine? Kako? Ko voli pesmu Zvuk tišine? A Brena svakako voli ovu pesmu zato što je pre svega ne zato što je moja i ne zato što je Filip napisao, jer je zaista lepa pesma. I ona kada je čula prvi put kada je Filip pustio, oduševila se i kada sam je otpevala na ovoj proslavi, vidite kako ona odreagovala kada je čula tu pesmu. Bilo je jako lepo i mi se uvek lepo provedemo na tim proslavama. A čekaj, da Filip napiše, ne napisao nekad neku pesmu, a ti kažeš neću, ne, da ja ovo da pevam, ne sviđa mi se. Ne. Nikada? E, to me niko nije pitao. I sa njimi se to nikada nije desilo. Napisao dosta pesama i ja imam, pa sigurno, kada je on u pitanju, samo 10 pesama sigurno već kod kuće. U pijoci. On, recimo, sutra ti pokaže neku pesmu i tebi se ne sviđa. Ne bih rekao, Filip, meni se ovo ne sviđa. Rekla bih ljubavi prihvatila. Ne. Ja bih rekla iskreno sve. Ljubav za ljubav, sve za pare. Ne. Samo iskreno, jer... A koja je poenta?
da ga lažemo. A jesi od onih žena koje odmah saopštavaju da postoji problem ili onih poput mene koje čute godinama? Ja ne mogu da ćutim ništa. Ne, ja ne ćutim. Možda ovako izgledam mirno. Izgledaš mirno i stidljivo. Da. Pa za mene je televizija nešto gde zaista treba biti odmeren. To je moje mišljenje. Ja uvek pričam ono što mislim zaista, ali svakako da nisam toliko baš mirna. Aha, dobro. Privatno. Tako da, ja sam više malo živac. To je Filip nije uopšte. Aha. A ja jesam. I ako me nešto nervira, ako postoje neki problem, on je taj koji će da možda ćuti. Aha. A ja sam ta koja će reći iste sekunde da mi nešto smeta. Neću sačekati, ne. Znači, sekund neću bukvalno sačekati. Odmah moram da kažem. Takva sam. Dobro, imaš još nešto loše o sebi da ispričaš? Dobro, znači... Zašto je to loše? Mislim, zašto je loše? Neka treba biti... Dobro, nekada... Meni kažu, treba nekada biti mudar i prećutati. Kažu mi kad dajem nekad neke intervjue... Možda ne moraš da kažeš baš sve kako jeste. Ja ne mogu da lažem ni... Nešto ti ne da ovde. Ne mogu da lažem ni sebe, ani narod, iskreno. Aha. Dobro. Pa meni si. Nisam uopšte planirala da pričam o tvojim lošim osobinama. Evo, Božić, ljudi te vole. Ja ne mislim... A što mislite da je loše? Mislite da je loše ako postoji problem da... Da to odmah kaže. Da pitamo psihologa, tu nam je Dunja Ilić. Ja mislim da treba možda ponekad... malo nešto prećutati i biti strpljiv, ono vidjeti. Po vas je bolje odmah da kažete, zdravije. A što druge, to je sad drugo. Eto, ja radim što je bolje za me. Ona misli žena na zdravlje. A psuješ nekad? Mnogo. Ja sam imala najbolje namere, Prijović. Ja sam stvarno žela da predstavim u lepom svetlu. Pana Božić... Ja sam stvarno... Nisam, onda ćemo da pređemo na neke druge teme. Ne psuje. Ne psuje. Ne, nikada. Ne psuje. Nikada. Jeste slagali sad malo? Nisam da pređemo na neke bolje teme. A čekaj. A jesi nekad slamila čašu u kafani? Ne. Ne? Ne. Ne, ne, ne. I to kada izađem negde, nikada se nisam napila, napravila skandal. Ja ne volim da vidim ženu... mrtvo pijenog. Meni to nije lepo. Iako sam ja neko, već duže vreme pričam o tome, da volim da popijem i pivo, i rakiju, i vino. Zaista volim, ali ja uživam u alkoholu, ne u smislu da se napijem, nego je meni lepo da popijem čašu, dve, tri. A znaš kako će ova da ispadne u tabloidima i na Instagramu? Već su pisali o tome. Volim da popijem i pivo, i vino, i rakiju, i tako dalje. Neće biti ovo pre i posle. Šta je problem? Šta je problem? Bravo. Ko ne voli? Mislim, dobro, postoje sigurno neki ljudi koji ne vole uopšte alkohola. Evo, na primjer, moj šminkar Laza koji nikada nije probao. On je možda jedina osoba koja nikada nije probala alkohol, za koju ja znam. Znala sam da ćemo u jednom momentu doći do toga da mogu biti razočarana u čoveka. Lazo. Aha, dobro. Sljedeći put kad ti dođeš jedan na jedan... Jao, napala me buba. Napala. E, sad je smrti buba. Jao, ne... Joj, padeo! Čega se još plašiš u životu? Zmija najviše. Zmija se plašiš. Da, a ispala mi ovo i bati, pokvarit ću, a morat ću da kupim ovu opremu. Ne, slušaj. Ne, evo ovako, popravili. Dobro. Božić je na radost, sve prolazi, čak i smrdi bube. Bojiš se zmija? Da, to mi je najviše. I smrdi buba. Evo je. Ima i neki muška, skoči bre, ubi smrdi bubu. Evo viteza koji je spasio Aleksandru Prijović od smrdi buba. Izvoli, vrati se. Ne, ne plašim se ovako inače buba, nego baš kad stane na mene nije mi sve jedno. Dobro, ova je ubijena. Samo da ćušnemo. Ja, Bože. Dobro. Rozga. Svijetu ti si kolo, a ja bih iskus. Treba te ja
se lako dogovorile i za pesmu i za sve. Taj nastup mi je bio divan. Ja Rozgu znam nekoliko godina. I išli smo jednom prilikom i na ručak. Jako smo se lepo ispričali. Jedna jako topla, prijatna, normalna žena. I vrlo smo nekako slične. I jako mi prija njena energija. Kada sam je pozvala da bude gost na koncertu u Zagrebu, rekao sam, Jelena, ne znam sada, imaću, ako Bog da, koncert i u Splitu jednog dana, ne znam kada će to biti. Pa eto, pošto si ti iz tog grada, logično je nekako da te pozove možda tada. A ona kaže ovako, ma ja ću tebi da dođem i u Zagrebu i u Split, gde god ti budeš. E, to je... Bravo, to je ono... Hoćemo za rošu, jedan. Kažem, tako jedna normalna žena, prijatna žena sa kojom se dogovoriš ovako za sekund. Je te neko odbio da ti bude gost? Pa... Ne odbio, dobre. Nisu bili u prilici sad. Zašto? Ne znam. Dve koleginice samo nisu mogle da budu gosti. Nisu bile u prilici? Nisu bile u prilici. Dobro. A nećeš mi reći koje su? Po nemam razloga da ne kažem. Milica Pavlović i Tanja Savić. A nisu htjela da dođu? Ne da nisu htjela. Nego nisu bile u prilici? Ne, ne, ne. Milica je došla na moj koncert. Imala je probe u Zagrebu, koreografije i tako dalje. I pozvala mi, rekla da će doći. I prosto nije žena bila u prilici da bude gost. Ali je došla i podržala me. A Tanja imala neke obaveze koje nije mogla da odloži. I ja to potpuno razumem. Ne mogu ja nekom da remetim zbog koncerta. Ali bit će prilike, bit će koncerata, pa... Ali postoji neko koga bi volao da ti bude gost? A možda imaš malo i strah ili strah opoštovanje da pozoveš? Pa iskreno nisam... Nisam razmišljala o tome i... Nekako... Ja zaista pozovem od srca. Pozovem ljude koje ja poštujem, iako ja nemam nikada, nisam imala problem ni sa kim, ali nekako gledala sam da to budu ljudi koje ja pre svega lično poznajem. A ne da sam videla jednom u životu. Sem, na primjer, kada je Tanja Savić u pitanju, ja sam nju, zašto sam nju pozvala, nju sam slušala kada sam ja bila mala. I sećam se kada je izašla ona tako mlada i to, kada je bilo, ja sam obožavala nju i... I upoznala smo se jednom prilikom i čule smo se, pozvala sam, ispričale smo se. Tanja je super i, kažem, prosto nije bilo u prilici da bude moj gost. A generalno su bili oni koje nekako neki način poznajem. Tako je. I to je tvoj koncert i ti treba da biraš ljude koji tebi prijaju. Da. Pa mislim, ne prijaju. Ja sam valjda... Ja sam takva, ali bukvalno mogu sa svakim. Stvarno? Da, to je nevjerovatno. Na sceni? Pa da. Ja mogu sa svakim, koga god da vidim, ja da sednem, da popričam, da... Meni je to nekako normalno. Nisam... Meni niko ne smeta. Još si mlada. Kada pređeš 40, tu nećeš to moći, veruj mi. Pa dobro, ja volim muziku, ja... Jeste da to nije onako kako sam ja baš zamišljala kad sam bila mala. Šta si zamišljala? Ja sam zamišljala kako je to bilo u mojoj glavi. Znači, ja dođem tako u veliki grad i tu su svi ti pevači. Mi svi pevamo i grlimo se i volimo se, ljubimo i to je ono... Ludilo. Ja sam to tako zamišljala. Dobro. Naravno, to nije tako, ali... Ja volim kada odem na neku proslavu, kada je tu neko od mojih kolega, kogoda je. Pa mi sednemo, pa pričamo, pa pevamo. Ja uživam u tom, ja to volim. Ne volim, na primjer, da... Mislim, ne idem često po proslavama jer radim. Uglavnom su to neki vikendi i ovako nekad kad mogu, kad sam u prilici da nekoga ispuštujem. Ali kažem, kad se desi ti trenuci, ja uživam u tome. Ja nisam od onih koja ode prva kući, ja ću pre da odem posle. Dobro. Dobro, još nešto. Dobro. I šta ti kaže muž kad dođeš kući? Mi uglavnom zajedno dođemo. Zajedno, dobro. Dobro.
sve mi se sviđa i što ostaješ poslednja i sve mi se sviđa. Slušaj sada, ovako. Kada nisam pitala, pa te prepuštam studentima i Dunji. Ovo nisam znala. Kad si ti odlučila da napustiš svoju kuću, mamu, babu, dedu i dođeš u Beograd, ovaj Balkanskom ulicom. Kako si došla u Beograd? Prvi put sam došla kad sam imala 14 godina. Dobro. Snimila sam dve pesme tada i vraćala sam se uvek, naravno u kući. Autobus? Ne, majku, sa majkom. Mama te vozila, dobro. Da, uvek sam bila sa majkom. Išla sam u školu, krenula sam da se takmičim. I, iako sam bila odličan đak, moram da priznam, i da mislim da se pohvalim jer jesam bila u... Bravo. Jesam, jako sam, ja sam uvek bila željna toga da pokažem da nešto mogu. I da kažem, kad mi kaže, je sad, vidjet ćemo sutra ko će se bude, ja ću da sedem cijelu noć da učim, ali pokazat ću, ako, mislim, ne da budem najbolja, ali da se pokažem da, bravo, da ja to mogu. Bravo. I kada sam krenula sa takmičim, zapostavila sam. Nažalost, krenula se to svake nedelje, takmičenje. Moja mama, iskreno kažem, nije bila... ona je zamišljala drugačije moj životni put. Kako je zamišljala? Pa zamišljala je, mislim da ne krenem baš tako rano da se... Jeste, da, mogu da pevam, ali prosto neke druge stvari su njoj bile bitnije od toga da ja sada krenem. Međutim, ja dete ko dete. Kada sam videla sve to došla ovde, ja sam želela, nema šanse, znači te sada se vraćam u Beli Manastir. Iskreno, tako je bilo. Pa dobro. Jer maštaš o nečemu ceo život i onda dođeš, vidiš i onda je sve to mnogo interesantno, veliko i... Naravno. Želiš da ostaneš tu. I meni je mama govorila, ne, polako, sve je u svoje vreme, hvala si. Ja sam govorila, okej. I tako se namestilo da sam ja upoznala jednu ženu, frizerku, koja je meni tada bila frizerka u takmičenju. I mogu slobodno da kažem da kada moja majka nije bila tu, ona je brinula nekako o meni. Jer sam ja počela da radim, zakazivali su mi nastupe. Negde sa 17-18 godina sam, nisam živela, ali sam išla tamo vamo, ali kada sam bila u Beogradu, bila sam kod nje. Da. I moja majka je zato imala, imala je poverenje i zato me ostavljala da ja ostanem ovde. I možda mi je najdraže što tada, kako kažu ono, kad si mladi lud, ja nisam bila željna izlazaka. Kako bre, nisi? Ne. I nisam išla po gradu, nisam, kažem, ono što svako, mislim, svaka devojka prođe. Ja to nisam prošla, a dobro, ja sam pevala. Ja sam pevala i meni je... Naravno, to je normalno, ali nisam izlazila kada sam došla u Beograd. Mislim, naravno, majka, porodica, učili su me kako treba u životu. Ali ti kad si mlad, ti ne slušaš. Ja sam slušala samo to, pazi što radiš. Pazi što radiš i nekako moja majka je... Ja sam gledala kako moja majka živi. A to je da ona odradi svoj posao i dođe kod mene i ona je... Njoj najbitnije da bude sa porodicom, da bude kući, da... i sa svojim ocem i sa mnom. Njoj je to bila najveća sreća. Isto tako sam i ja onda, to je... Tako sam i ja isto od malena
mislim od malena, od te neke 15. 16. godine kada sam krenula da radim, koliko god da sam radila, samo sam žela da ono da se, iako je sve ovo za mene bilo vau, i žela sam da ostanem, opet da ja ipak nekako meni mama na kraju da dođe, pa da ja vidim baku i deku, pa da... Opet sam ja nekako, nisam bila želja da ja izlazim, nego samo da radim ovaj posao i da snimam pesme, eto da se to tako u poslovno, da kažem, iako sam bila dete i nije to sad bilo nešto toliko ozbiljno tada, ali da kao napredujem, da nešto naučim, ali polako. Tako sam ja to gledala. I negde, kažem, sa tih 18 godina... A kad si počela da živiš sama u Beogradu? Pa, posle 18. rođendana. Posle 18? Da, posle 18. rođendana. Pustila te mama? Pustila je mama, imala sam momka sa kojim sam živjela 2 godine. I pustila me zato što je on bio divan momak, iz normalne porodice, i majka zaista nije ni jednom trenutku pomislila da on ne pazi na mene, da on je dobar. Tako da sam ja sa 18 godina, posle 18. kažem, rođendana krenula da... A si nekad živjela sama? Ne. Ja sam osoba koja ne voli da bude sama. Ne. Možda to kada je mama ona odlazila, pa ode, ja ostanem sa dekom, ona ga spava, pa onda nije mi tu mama. Nekako sam uvek bila željna da imam što više ljudi oko mene, zato što nije bilo. Zato što nije bilo, ona je radila, žena, mi smo živjeli od toga, od njenog posla. I često je bila, često je bila na raznim putovanjima. I onda sam ja nekako, ako nisam bila kod bake i deke, ostajala sam nekada kući. Sama, deka ode negde, vrati se, ali nisam se osjećala sigurno sama. Ne znam zašto. Eto, možda, mislim, ko zna zašto. Ali dan danas ne volim da budem sama. I možda zato što sam maštala o tome da imam veliku porodicu i punu kuću. Uvek. Jer to nisam imala. Uvek tu negde mama i deka. S druge strane, kao što sam rekla. Sindrom jedinec. Da, i onda sam želela da što više... I nikada nisam želela da budem sama, i kada bih ostala sama u stanu, ja bih pozvala nekog da dođe da bude sa mnom, da ne budem sama. Sve te razumem. Pa da. Deco, Dunja, pucajte. Ja bih Mini da dam prvo reč. Mina je novinarka buduća iz Vesnine škole. Dobroveče, mene zanima, da li ste se tokom turneja plašili da ostanete bez glasa ili da se slučajno razbolite, i kako ste to rešavali? Naravno sam se plašila, zato što to nikada ne može da znaš kada. To može se desiti uvijek. Ali sam možda napravila jednu grešku pred beogradski koncert prvi. 3 nedelje sam odmarala, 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 i kada je došao trenutak, čuvala sam se da pevam. Ja nisam bila, da, zato što i sportisti kada... Trening. 2 trening. Kada ne treniraju mišić, tako da... mišić kada se... Kada treniraš svaki dan, pa makar da sam nešto malo pevušila, bilo bi okej. Ali onda sam tog dana pevala ovako i u backstage, i to da mi to kažemo da mi se malo razdradi. Ovo je grlo, tako da shvatila sam da samo treba da funkcionišem normalno. Da ne treba previše ni da pazim, da ne preterujem ni u čemu. I hvala Bogu, u većini slučajeva je bilo sve okej, ali se i desilo da ne mogu pa primim infuziju. Je li ima nešto što se dešavalo oko tih koncerata o čemu nikada nećeš pričati? Ima. A nešto baš bez veze? Strašno, grozno. Ma ne, pa nije strašno, ali bi, mislim... I nikada nećeš pričati. Ne. Ni meni za 20 godina kad te pozovem. Ne. Zvaću te za oproštenu emisiju pred penziju. Na tad mi nećeš reći. Ne. Šta li je to? Ajmo dalje. Šalim se malo. Mateja, može? Može. Dobar dan, Aleksandra. Doživjeli ste uspeh o kojoj svaka mlada pevačica mašta? Zanima me koja je ona druga strana medalje koja vas je razočarala, a da je niste očekivali? Pa,
ja se uvek najviše razočaram u ljude. Kada shvatim, a malo pre sam pričala o tome, da nismo svi isti. I moja najveća greška u životu, to uvek kažem, zato što ja polazim od sebe. I mislim da svako tako razmišlja i da ako neko pogreši, ja dam novu priliku i 100 puta dam novu priliku, mislim da će nešto da se promeni. Jer ja kada bih pogrešila, nekako bi potrudila bi se da ispravim tu grešku, da budem, ali očigledno da meni... ja volim da praštam. Ne volim negativnu energiju, volim da... Ne može čovjek da bude dobar sa svima, mislim. Ali ja imam zaista mali krug ljudi oko sebe koje jako volim, koji su tu za mene i ja za njih u svakom trenutku. I onda ja nisam ni u situaciji, ni u prilici da mi se dešavaju neke stvari, da kažem, da ja viđam sada neke ljude pa da se desa neke situacije. Ali čujem razne priče, naravno. Pa onda pitam ja, kad ja nemam to problem, ja kao što sam rekla, pitam sve. Da, ja ako nešto čujem, ja ako nešto vidim, ja nemam problem. Zato što znam da ja nisam pogrešila. Kada znam da nisam pogrešila, onda ja mogu i da pružim ruku i da pitam šta je problem. Zato što sam svesna da pogrešila nisam. I onda nekako to... I tako opasno odgovoriš šta je problem. Da. Prijeliš. Da, nisam ja nisam... Asertivna komunikacija, Vesna, da se tako kaže. Izvolite dalje. Ali te imaš još neko pitanje? Pojavili su se neki razni snimci na društvenim mrežama gde se pojavljaju neke ankete gde pitaju ljude ko je Aleksandra Prijović i da li znaju, gde oni kažu da ne znaju. Pored svih rasprodatih arena, stiče se nekako utisak da je slušanje vaše vrste muzike tabu tema. Pa me zanima kako to komentarišete. Prvo moram da kažem to kad sam videla. Zašto bi ko morao da zna ko je Aleksandar Prijović? Mislim, ja kad sam to videla, rekao, stvarno, sigurno da postoji veliki broj ljudi koji ne slušaju. Takođe, videli smo i na koncertima da veliki broj ljudi to i sluša. Mislim da muzika koju ja pevam je lepa muzika. I kada neko komentariše ovu vrstu muzike na negativan način, ja mogu da razumem i to zato što prosto možda neko nije odrastao slušajući tu muziku. Možda mu ne prija, možda ne voli. I to je sve okej. Ali niko ne može da kaže da su tekstovi, melodije, da tu nešto... Lepi su tekstovi, melodije lepe. Znači, nema ništa ružno u tim pesmama. Zato kažem... kada pričaju o ovom mom uspehu, dovoljno je samo reći bravo, šta god da je, ne moraš da slušaš, ne moraš da voliš, ali ja bih u toj situaciji da nešto ne slušam i ne volim, neko me pita, ja bih rekla i da čujem da je neko napravio neki uspeh, rekao bi bravo svaka čast, neka moj sa srećom. Ljudi nisu takvi. Ljudi nisu takvi, opet kažem, ja opet polazim od sebe sad. Ja bih rekla, kogod je u pitanju, neka mu sa srećom šta god u životu da radi. Sreće mu bilo i neka... Mislim, želiš sreću, tako će da ti se vrati. Ja stvarno verujem u to. I meni se lepo i vraća. Čuva zdravlje. Čuva zdravlje, sve vreme. Ajmo, Milica. Ajde, još jedno pitanje, Milica. Poštovanje. Primetila sam da na koncertima se najčešće rasplačete uz pesmu Devet života, pa me zanima šta ta pesma za vas predstavlja i zašto ste baš album nazvali po njoj. Tu pesmu je radio Filip i melodiju i tekst je radio on. Pa s obzirom da smo imali nazive ostalih pesama, taj naziv je bio najrealniji. On je odlučio da tako treba se zove album i ja njemu uvek verujem i uvek kažem da on uvek razmišlja korak u napred, on uvek zna šta je to sledeće. I kada je ta pesma u pitanju i kada sam je čula prvi put, odreagovala sam, mislim nisam baš plakala, dok je nisam otpevala i shvatila kakva je to pesma. E onda... Sad namestilo se tako da u trenutku kada pevam tu pesmu,
zamolim publiku da upali bliceve, da je ono, imamo na jedan lep snimak. E sada, kada sam se rasplakala u Beogradu, više puta sam ja plakala na tom prvom koncertu i na drugom i na trećem, ali prvi put ono kada sam pomenula majku, kada smo došle u Beograd, kada sam prolazila pored arene i eto, kada sam naravno pomenula baku i deku i kada sam pevala tu pesmu Zašto. Kada sam videla prizor o kom sam maštala kada sam bila dete. Uvek sam želela prvo da krenem iz početka. Najveća želja mi je bila da imam pesmu koju publika peva sa mnom. Bar jednu. I onda dođem i ispred nije ni bitno koliko ljudi. Ma neki 100, a bilo je i 100, a sada je i puno više. Kada pevaju od prve do posljednje pesme sa mnom svaku glas, ja tu prvo onda ne mogu da dođem sebi. Kada čujem i onda tako to celu noć traje i kada dođe na red pesma Devet života, oni upale bliceve i ja vidim prizor, vidim tu sliku koju sam imala u glavi uvek. Želja mi je bila to da ja stanem, da imam veliki koncert i da su tako svi upalili bliceve. I onda, zato sam se rasplakala, mislim da na tom koncertu sam najviše plakala, na prvom. Jako emotivno, drugo, pomešana ono neka osjećanja, šta se sve dešavalo i pred koncert i šta su mi sve pričali ljudi oko mene. Pa onda dobila sam razne neke poruke i onda sva sam bila sluđena. Noć pre nisam spavala. Iako sam do... Da. Kako poruke si dobila? Ne. Kažem, dobijala sam neke poruke, podrške, pa onda tako neke emocije. Ne, kažem, bila sam puna emocija. Baš je bila navijačka atmosfera oko tebe i od strane medija i ljudi i publike. Da, i sve se tako desilo nekako prirodno. I to mislim da je moj najveći uspeh. I kada mi kažu odlično ste uradili ovo kao po svim novinama, ja kažem, pa ja nikada novinara nisam pozvala u životu da napiše nešto o meni. I nikada ne bih. Ako oni misle da treba da pišu, pisat će. Tako je. A ja da zovem, jer ništa neću postići time. Ja može neko svaki dan da piše meni, ako ljudi ne vole, ako ih neko ne interesuje, džaba ti radi sve to. I zato je nikada, i sve što sam radila na taj način. Pustiš lepo i kako bude. Publika ili voli, ili prepozna, ili ne prepozna. Psiholog da pita. Ajde. Jel može? Pa će on. Aleksandra, jesi bila nekada kod psihologa? Nikada. Nikada. Znači, ja imam tu čast da budem prvi psiholog koji priča s tobom. Pa ne znam baš da li je čast. Pa jeste. Čekaj bre, Aleksandra, šta ti si moram ja te pita? Htjela sam se našalim, ko zna šta ću kao da je kaže. Da, ima materijala to. Jer smo se, da, šalili malo. Čekaj, svako od nas, naročito ovo vreme posle korone, ima neke strepnje, dileme, nemire i tako dalje, ti to sve sama sa sobom ili imaš neke ljude s kojima pričaš, kojima kažeš, nešto mi je... U posljednje vreme moram da priznam da se osjećam vrlo čudno. Da, pored ovoga svega lepo što se... Ja moram da se smeje. Što? Kao psiholog, nula bodova, otkaz bi se dobila. Ja sam novinar. Ovaj... Pa smijem se, zato što
Ovako, žena dođe u božićnu emisiju, ima blagonaklonog novinara. Prvi put sam intervjusila kad je bila devojčica, tek si se bila u stvari porodila. Ništa, i ja navijački pravim intervju, a ona ovako, jo, pa nešto se sad čudno osjeća. Ja joj postavim pitanje, znači nisi išla kao psiholog, očekujem odgovor, da, ja sam jedna jaka žena i tako. I kaže, nešto mi je čudnjikavo kao. Kako se ti osjećaš? Da. Prvo se osjećam srećno, ali zašto sam rekla čudno? Zbog svega ovoga što se dešava, koliko se trudim nekako da budem ja prema svima ono normalna, osjećam da su se ljudi promenili prema meni. E, zato... desile su se te neke razne situacije u ovih par meseci od kako se desilo sve ovo. E, zato sam se malo onako razočarala. I povredilo te jako? Pa, povredilo me zato što... možda sam sada i konačno shvatila i ko su mi prijatelji. Mislim, dobro, i to, no, i to treba da se desi. Ali, samo zato što uvek kada su mi pričali, nemoj nikada da se promeniš, budi ista. Pa sam ju gledala kao, šta da se menjam, ne razumem. Ja sam... Zašto bih se menjala? Ne razumem. Sada sam shvatila da se ne menjam ja, nego se ljudi menjaju. I onda samim tim moraš i ti prosto da bi sebe zaštitila. Da. A to mi se ne sviđa, ja ne volim. Ja volim da budem ovako kako jesam, a ne da se... Da. Ja bih voljela da pričam malo o odnosu sa majkom. Vidi se nekako koliko ste bliske. I iz tvojih nekih intervjua mi se čini da si od uvek bila svesna te neke žrtve opet koje ona morala da ponese i da brine u porodici. I da si nekako želela što pre da joj vratiš. E, kao da sam ja rekla ovo. A da li si, pošto rano si počela i da radiš i da zarađuješ i nekako da imaš svest i o obavezama, pa i o novcu mnogo ranije od tvojih vršnjaka, da li nekada pomisliš da ti je nedostajala malo taj neki period bezbrižnosti koji su neki drugi imali, a tebi opet malo ostao uskraćen zbog toga što si brzo uplovila u posao? Pa, ja to uvek kažem da mi je žao što nisam imala, evo sada kada pričam, na primjer, sa Filipom, kakvo on detinjstvo imao, pa sa svakim, svako je imao to neko, kažem, normalno detinjstvo, kako detinjstvo treba da izgleda. Kod mene je to bilo tako kako je bilo, ali dobro, šta, ne možeš da biraš sudbinu. Ali zato pretpostavljam da će sada sa sinom Aleksandrom, u stvari, da ćeš ispraviti te stvari, da ćeš njemu možda i više nekako želiti da bude bezbrižniji nego što bi možda i trebalo, jer bi tako u stvari mi i lečimo nekako sebe. Kada nama nešto bude uskraćeno, onda gledamo da svoje deci pružimo. Tako je, tako više. Da. Imam još jedno pitanje. Slušam. Dobro. Negde u praksi, kod psihologa se pokazalo da deca koja su odrastala, da kažem, u dva doma ili kao deca razvedenih roditelja, još ako su jedinci, da ranije dobiju potrebu da osnuju zajednicu nego ostali ljudi i nekako da se više bore za tu zajednicu nego, na primjer, ostataka. Da vidimo da nekako danas dosta lako ljudi odustaju od odnosa. Da li misliš da je razlog što je, jedan od razloga što je vaš odnos toliko skladan upravo i to? Uvek sam pričala, kao klinka, da hoću da postane mlada majka. Evo, zašto? Možda si mi ti zarekla, zašto, ne znam. Uvek sam želela da budem, da imam dete. Možda što sam gledala i svoju majku, ona je mene rodila sa 21 godinu. I koliko je sad lepo što imaš mladu majku. I koliko je lepo da ja sam to želela, tako da se meni isto desi. I ja sam ovakija... Rano rodila. Dobre. Kako si ti imala, znači? 23. 23, baš mlada. Ko moja Lenka sad? Mnogo, bre, rano. Mnogo. I šta joj fali? Mnogo. Ništa. Pa nema ništa lepše na svijetu. Na. Ja za... Kako kažu, ono... Ne možeš da razumeš dok ne doživiš tu ljubav. To ne može da se opiše i svaki roditelj... Zna kakav je osjećaj kada dobiješ dete, a onda taj period
i odrastanje, to koliko je to sve lepo, koliko se radeš nekim stvarima, ako nacrta ono, ako slovo i ovako napiše ili ne znam, a sada ili to, ja, to je takva radost, uspeh, ja sam sreća, da, to je uspeh meni, koliko su te neke, koliko je lepo prolaziti sve to. Kako mu tepeš, kako se raduješ? Bravo se... sunce, bravo genije, kako pričaš? Ne. To ona kaže za to. Ne, pa ja kažem ljubav mamina, srce moje. Hoćemo malo ovu stranu. A mama tebe kako zove danas? Ajde, Aleksandra. Kako ti tepa? Šta kaže? Pa, ako mi, na primjer, pošalje poruku gde hoće nešto da mi... Aha. Gde hoće da mi tepa, aha, to bude nešto zlato, moje mila moja, tako. Aha. Ovdje imamo tvoju imenjakinju, znači moraš da budeš blaga. Dobar dan, Aleksandra. Kada se završio prvi koncert u Beogradskoj areni i kada ste ostali sami sa sobom u tišini, koja je prva misao koja vam je prošla kroz glavu? Odnosno, šta ste sebi rekli tada? Da se setim. Sećam se da završio se koncert. Imali smo onaj koktel, sve sam pozdravila, ispričala sa svima i svi su mi naravno savjetovali da idem da spavam, da se odmorim zbog sljedećeg koncerta. I legla sam i gledala sam snimke. I, pa, kao da ja sam imala u tom trenutku osjećaj da je to neko drugi. Mislim, da, danas kad gledam te snimke, kao da nisam je. Meni je to nekako, stvarno kao da sanjam. A opet, sam na neki način svesna da se dešavaju lepe stvari, da me publika u svakom gradu divno dočeka, da to budu super koncerti. A opet, kada gledam, kažem, te snimke, nemam osjećaj da... Nemam osjećaj kao da nisam ja. I tako sam legla, gledam. Onda dođe Filip. Onda njemu nešto nije bilo dobro, ništa nisu dobro uradili. Aha. Da, onda ja kažem, ja nisam onu pesmu otpevala. Ja sam uglavnom razmišljala o tome šta nije bilo dobro da ispravim za sljedeći. A šta sam sebi, kad sam ja u stvari razmišljala o tome, najviše posle trećeg koncerta. Jer sam ta tri dana bila potpuno van sebe. I samo sam molila Boga ono da prođe sve kako treba, da ne bude nikakvih problema. I kada se sve to završilo, tek onda sam shvatila šta se desilo u prethodna tri dana. Da. I ustala sam i krenula, naravno, da plačem. Kažem, naravno, zato što se sada šala nad mnom. Ja sam jako inače emotivna i mogu da se rasplačem na... Znači, vidim na... Daleko bilo neko bolestno dete, vidim baku i deku, vidim neke starije ljude, nemoćne ljude. Mislim, mene to toliko to me toliko rastuži da ja, da to, ja mogu da plačem, ja oteknem od plakanja, koliko me te stvari. Onda sklonim uopšte telefon, neću ni da gledam ništa, jer neke stvari, ja bih voljela da mogu da pomognem svima. Prosto je nemoguće pomoći svima i hvala Bogu, ja sam uvijek pomagala i nikad, mislim, neću pričati uopšte javno o tome. Okay. Meni je lepo da mogu bilo kome i da pomognem i opet kažem hvala Bogu na tome da mogu bilo kako pomoći, ali da kažem za za to plakanje, znači jako sam generalno emotivna i kada se završila ta tri koncerta, ustala sam i shvatila da su se desilo, da se to sve izdešavalo i da je bilo jako lepo. Videla sam pozitivne komentare, dobila sam brdo poruka i onda sam sela i krenula plače. I sad, kažu, šta ti je sad? Ja kažem, ništa, lepo mi je. Ono, gledam pa, ono, ne mogu da verujem, pa da pošaljem poruke, ja rekao, saradnicima, da se zahvalim svima koji su bili tu sve ove godine. I sećam se, majka i ja odemo u frizerski salon. Pošto sam bila sva ono od laka, imala ono noć pre, mislim, od koncerta. A je rekao da odem da se isfeniram. I sedim u salonu i ja pišem poruke svojim saradnicima. I to izgleda ovako. Nas dve smo jedna pored druge. I
pišem poruku, plaču. Šta ti joj sad? Ja kažem, ništa, pišem poruku. Kome pišeš? Kažem, na primjer, Filipu. Ja sam i Filipu poslao poruku. I Braji, i Denu Kostiću, moj menadžeru Blašku, i moje stiliskinji Tijani Todorović, i ne znam, Lazi. Nema, ja sam, kogod je bio tu, mislim se ove godine, uz mene, ja sam svakom poslala poruku. I dok sam pisala te poruke, ja sam plakala. I mama kaže svaki put, šta si napisala? Ja pročitam, krene ona da plače. I to tako, svaka sledeća poruka to izgledalo isto. I kaže meni, daj mi sad taj telefon. Znači, dosta si, sad više nećeš da šalješ poruke, pa ceo dan plačeš i otekla si, kaže, ne ličiš na sebe. Ja sam toliko bila emotivna posle tog trećeg koncerta, to je taj četvrti dan kada sam bila svesna koliko je bilo lepo i koliko je u nekim trenucima bilo emotivno, pa su svi skakali, pa ono neko ludilo. Tako da, isplakala sam se ja dobro. Jesi poslala nekome neku groznu poruku? Ali sam, nikome. Ali, kao što sam rekla na jednom koncertu, neka svi uvek plaču iz ovako lepih razloga i od sreće. To si lepo rekao. Ima još pitanja? Ajmo. Kako ste reagovali na razne novinske natpise koji su u više navrata imali tendenciju da vaš uspeh opišu kao nešto što se preko noći desilo i da li je to u nekom momentu umelo da vas povredi ili poremeti? Pa ne, ja sam shvatila da šta god da napišu, oni neće promeniti ništa. Godinama me je bolalo najviše zbog porodice, zato što oni čitaju razne stvari, opet i čitaju ljudi, narod čita, mislim, u većini slučajeva neistine. I naravno da mi nije bilo svejedno. I onda sam shvatila šta god da su napisali, da to apsolutno ništa nije promenilo. Ništa? Ništa. Ne. I možda kada su i napisali nešto, valjda su mi takav narod, kada neko napadne na nekog, oni narod brani. I onda ja kažem, evo pišite što ćete, evo pišite. U posljednje vreme kada me pitaju, a razni su me pitali to uspeh preko noći, uvek odgovorim isto i sada ću reći isto. Naš prijatelj Braja je rekao, naša noć je trajala 8 godina, jer ja sa njim sarađujem 8 godina. Ja kažem, je Braja onda u mom slučaju 14 godina. I sad ću ja režiju da zamolim da vrate onu fotografiju gde si ti od svoje 3. godine svakog petka, bre, radila, nastupala. No, radila, bila sam vredna. Koliko je to godina rada? Ako te sutra druge odvedu, sve je u redu, takve ti najbolje pristaju. Šta bi sad dalje, a da ne bude samo povećavanje brojeva arena, nešto što bih htela? Pa vi znate šta je odgovor. Ne znam ja. Pa šta je to veće onda od arene? Gde bih mogla? Pa ili Marakana ili Ušće? Pa ne znam, nisam razmišljala, ali svakako neki veći prostor. Slušaj, ja kao Partizanovac, što to ne uradiš na stadionu Partizana, Humska? Je li ima nešto ti nedostaje u životu sada? Rekla sam malo pre da čeznem za onim periodom kada sam bila mala i da bih voljela da mogu sada da se vratim u to vreme i da sam ono dete koje ništa ne zna. A što to? Pa, zato što sam... Je li neko nešto rekao? Aha, ti... Mozećali da bi. Ja rekao. Zašto? Šta? Pa zato što nisam razmišljala ni o čemu, nisam imala nikakve probleme. Nisam imala nikakve muke, sve mi je bilo super, mislim, dete ko dete. Koliko sam puta večeras rekla to dete ko dete, ali zaista... Ima u tome nešto, Dunja? To je ono čemu smo pričale, da. Da, to dete. Ti bi sve ovo, ali da ostane to dete koje prelazi preko granice, tamo je nazad vikendom.
Da. Mogla bi neka pesma o tome, Filip, da napiše. Jer postoji, pričala si mi u prošloj emisiji, dakle pre 5 godina, u ovih 5 godina, znači od vremena posle što si rodila sina, trenutak najveće sreće. A baš to ti ta slika, to je ta apsolutna sreća koju si imala. Mislite privatno? Privatno. Ili privatno? Privatno. Da. Hmm. Pošto moji roditelji se ne viđaju često, skoro pa se nikad ne viđaju, i na mom koncertu su bili svi zajedno. I... eto, taj trenutak. Sedeli si jedno pored drugog. Da. I ti si videla ono što si u stvari želala celog života. A to je bio i najveći trenutak tuge, ali je bio neki u isto vreme i sreće i tuge? Ili ima još neki trenutak tuge koji ti je obeležio? Ja razumem i svako živi svoj život. I to je, vidi, sam plaču svi, šta sam uradila. I kada neko ne može zajedno, ni ne treba da bude zajedno i to je sve okej. Ali ja kao neko ko je uvek maštao o tome da imam veliku porodicu, nisam imala. I onda oni, u kakvim su odnosima već bili, svako otišao svojim putem i nekako nisu mogli zajedno. I posle toliko godina. I sada na koncertu, posle koncerta, to je pre, ja mislim da u Nišu bilo, da su svi zajedno. I tata sa suprugom i majka. Svi su bili tu na istom mestu, što se desilo možda 2-3 puta. Ja, divno. Do sada. Pošto je Božić i radost, za kraj 2 radosna pitanja. Prvo radosno pitanje, a redovno za sve goste Balkanske ulice. Gde si se sa Filipom ljubila najlepše do svitanja, do zore? U Majamiju. U Majamiju, to mi pričaj. Da. Čekaj, jeste onako čekali svitanje ili ste nešto pili vino, viskije neke, išli u neki klub? Ne, išli smo na večere. Dobro. Pa da, sedeli na plaži, na plažima i verio. Aha. I toliko volim taj grad. Valjda zato što su ti naši nekako prvi... zajednički trenuci, prve zajedničke trenutke smo proveli tamo. Kad smo krenuli sa zabavljom, ja sam otišla i nekako mi je to tako ostalo u sećanju. Uvijek kada idemo, ja se setim toga koliko je bilo lepo, jer naravno, mislim, danas je takođe lepo, ali to nekako, kada smo se upoznali, kada smo te krenuli sa zabavljom, uvijek se ljudi najviše, najradije sećaju tih trenutaka. A čekaj, pitala sam to prošle, mislila sam zaboravila šta si mi rekla. Kad te on zaprosio, se malo nečkala ono kao ili si joj skakala od sreće? Nisam se nečkala. Nisam se nečkala? Ne. Dobro, ne, da. Ne. Kako si rekla? Šokirala sam se, nisam očekivala. Mada mi je bio sumnjivo, rekao, ma nema šanse, sad će baš da ide. Na plaži sedeli smo na peškiru. Preko dana te zaprosio? Pa možda bila što je bila noć. Pa njegov izbor. Sviđa mi se. Ali je bilo jako lepo. Da. Jako emotivno i... Onda smo pili koktele pa smo zvali naše porodice. Onda su svi plakali, naravno. Ko što radi, mi plačemo. Predivno. I još jedno redovno pitanje u Balkanskoj. U svakom odnosu, u porodici, postoje dani kad prosto ne možete da se složite, ne znam, oko frižidera, oko računa, oko deteta, oko tako dalje. Ko je prvi onaj koji ne dozvoljava da dugo budete u zategnutim odnosima? Ko kaže prvi izvini, ti ili on? Tu smo. Ko gasi vatre? Ne, tu smo isti. Stvarno? Da. Isti. Bravo. Isti, zato što on, na primer... isti smo i po pitanju da kad smo ljuti, onda to kao podjednako nas i drži to. Aha. A isto tako, nekako krenemo normalno, pričamo kao ništa se nije desilo. Sve je okej.
sviđa. Ali mi nemamo, mi zaista nemamo neke sad, ne znam ni ja koje svađe. Mene, na primer, mene najviše nerviraju neke gluposti. Na primer, što neće spustiti roletne do kraja, ja ne mogu da spavam ako nije skroz mrak. I onda se iznerviram i odem u drugu sobu. Kažem, eto sad podigni roletne i spavi. Mene, na primer, tako te nek' misli, tako gluposti. Da, tako poradiš. Odem u drugu sobu. Ili klima, to nam je najveći problem. Od prvog dana, klima. Meni je uvek hladno, ja ne mogu da podnesem, a on stavi na 19. I njemu nikada dovoljno hladno, mene nikada dovoljno toplo. I tu smo u problemu. E, vidite vi velike brašne probleme. Veliki problemi. Aleksandra, beskreno ti hvala što si podelila Božić sa gledalcima televizije Blic i onima koji vole Balkanskom ulicom. Što si ovoj desi, verujem, napravila jedan trenutak za pamćenje. Je lepše uživo ili preko Instagrama i na koncertu? Uživo. Uživo? Da li ste sigurni? Hvala. Malo još bolje pogledajte. Aleksandra, beskreno ti hvala za kraj pesma. Za dve godine nešto novo dođeš i ispričaš šta si uradila. Ljubi dete i ljubi baku i deku. Hoćeš večeras možda s njima biti ili samo sa mužem i detetom? Pa oni žive tamo, oni su na selu. Ne žive oni ovde. Aha. Tako da, ja mislim, viđam njih kada odem tamo ili oni dođu za Beograd. Zato ne mi najviše ne nedostaju. Ja bih voljela, ja sam rekla, ajde sada da kupim neku kuću ili ne znam šta god, da svi dođete ovde da budete sa mnom. To hoćeš. To hoću, da. Dobro. Kad udariš temere kuće, dođi ponovno u Balkansku ulicu i pričaš o tome. Mnogo ti hvala. Hvala vam. Vidimo, šta pevaš za kraj? Sledeća, ili tako? Sledeća pesma koju sam snimala 2017. godine za svoj prvi album. Super. Poštovani gledalci, vidimo se naredne nedelje. Još jednom sve najlepše. Da, čestitam još jednom. I vama, i gledalcima, i svima u studiju Božić. I uvek se smejte i budite srećni. I širite ljubav. Hvala.